tako i članovi arheoloških klubova. U izložbi učestvuju sva tri doma i učestvuje svih 10 arheoloških klubova. Ovom izložbom otvaramo tradicionalno obeležavanje uskršnjih praznika, krećemo sa ovim uskršnjim praznicima po gregorijanskom kalendaru, pa ćemo ih postaviti naravno i po julijanskom kalendaru, zavisno od toga koliko je Uskrs slavi. Uskrs je svakako simbol vraćanja novog života i ova izložba je samo dokaz da i naši korisnici još uvek veruju da ima još neke trenutak u životu koji ih čekaju i radovi pokazuju koliko su važni truda i rada uložili sve ovo i nadam se da ćemo svi uživati u ovoj izložbi.